I zdravo ljudi. Kako da počnem video, pošto nisam iznio sve dijelove od ove testere. U pitanju je Husqvarna 365, stari model. Znači onaj stari model. Šta je zanimljivo? Tip je donio, kaže, nije puno radila. Kupio, platio 500-600 maraka, odnosno oko 300 evra. Kupio testeru koja je top, savršena. Kaže, samo malo nešto čačni, nije to. Nešto mi kao, znaš, karburator. Pa hajde, rekao, hajde. Da vidim da čačne. Znači, kao što vidite, radlica je originalna. Klip nije originalni, klip je MP neki. Smeće neko. Kao i AIP. Znači, otprilike je samo meteor tu može da se stavi od tih. Da to radi kako treba. I sad. Ja krenem od karburatora, stavim drugi. Radi testera, ali nije to to. Nije to to, jednostavno osjetim da nije to to. I krenem redom. Znači, i na kraju dođem do toga. Skidaj kućište. Nema druge. I polako ja to sve raskopam. Ovdje vidite boju ovog ležaja. Okreće se, ali nije to to. Znači, dok je ova boja ovoga vamo dosta zdravija. No, međutim, kućište izgleda s ove strane ono, normalno, ali poenta videa i da vidite kako vam uvaljuju žage koje im se ne isplati popravljati. Pogledajte ovo. Znači, neko je otačko kućište, znači otačko, i što bi se reklo fino, namontirao ležaj. Međutim, kad je to odradilo par krugova, znači ne može odmah. Ovo se samo u debelom, znači dugo trežete sa ovako otačkanim, neki Fi 25-30 neće ležaj obrniti, ali kad ubacite u malo deblje, znači obrne ga, nema šanse da to može držati. I kao što vidite, znači, šta je kvar? Muljaže su tolike da to nije normalno. E sad, poenta je da ovdje nije Husqvarna loš uređaj. Kad kupite ovako polovan uređaj i desi vam se ovo što se desilo ovome tipu ovdje, znači znajte da nije kriv uređaj, već je kriv onaj koji vam je to podvalio. Znači, čisto da vidite, iznio sam vani da ne snimam u ovome radioni. Vidi se bolje, vidi se da je ovo odavno otačkano, znači da ja to nisam tačkao, to je crno, znači to je radilo. I eto, znači, kućište za ovu testeru je oko 150 eura, pa vi vidite, znači neko je uzeo, prodao za 300, samo ovo otačko i to je to. Tip je vama izdržao 10 metara drveta i ona je stala. Ništa ljudi moji, eto toliko od mene. Pozdrav, pa čisto da vidite šta se dešava.